Sljedeća po redu u onome po godinama je jedna dama koja je imala prekjuče promociju svog novog petog, mislim, CD-a. Izgleda maksimalno, izgleda divno. Došlo je njenih 5 minuta, koje će trajati vjerojatno jedno 10 godina, a možda i 100. Jelena Karlajuša. Jelko, dobroveče. Dozvoli tebi da čestam novu godinu. Opa, opet pupak, pa šta je ovo? To zbog mene večera sve... Rekla je Vesna da je u modi, dobroveče. Srećna nova godina. Hvala također. Ljubite čekamića. Dobroveče svima. Srećna nova godina unapred. Da li tebi odgovara da ti sediš večera sa moje desne strane? Kako da ne? Ja uvek sedim tu. Uvek? Da, uvek. Kad sam u vašoj emisiji. Hvala. Jelena Karlajuša. Sad ću da vam kažem ono što sam malo čas spomenuo. Dakle, dobroveče svima još jednom koji nas gledaju širom naše lepe, doduše malo male, ali dobro. SFRJ, odnosno SRJ, sad se zove tako. SRJ, Savezna Republika Jugoslavije. Pa onda, dobroveče za sve one koji nas gledaju preko satelita, dakle uz pomoć kartice, širom Evrope. Pa onda one koji nas gledaju u Sloveniji preko kablovske televizije, zatim u Bosni i Hercegovini preko lokalnih televizija, sa kojima Pink ima ugovor o saradnji. Zatim u Bugarskoj i Rumuniji također preko kablovske televizije, a od večeras, već sam rekao, i u Makedoniji preko televizije 96. Pozdrav, dakle, dobrodošli na Makedonkama ili na frekvencije prve balkanske televizije. Po slobodnim procenama, tako mi je rečeno, gleda nas otprilike ovoga časa oko 22 miliona gledalaca. Malo li je to? Malo li je, da. Kao nekad. Da, kao nekad otprilike. A naravno, ja ću ih nešto pitati, pošto ja imam pravo da pitam. Evo ovako, prema pisanju Sarajevskog dnevnog avaza, ličnost stoleća, vjerojatno kod njih, je Alija Izetbegović, a ličnost milenijuma Kulin Ban. Ljubavnik milenijuma je najvjerojatnije Tvrtko. To je bilo to. I sad, pošto su danas uglavnom novine objavile, skoro sve, bar koje ja čitam, su objavile da će moji gosti biti baš ti, Vesna, Jelena, Lana i Karamela. Onda su stigla pitanja. Sad će Jelena, ako bude htjela da nam nešto kaže, na primjer, pitate Ilija Vasilić iz Smedereva, da li sebe vidiš kao buduću mis Jugoslavije? A ne. Nemaš vremena ili šta? Pa ja mislim da niti imam ambicija, niti imam te neke potrebne kvalitete, ako bih mogla tako da kažem, za misiju. Pa nije skromno, nego ja nisam tip manekenke. Da proverimo odmah, Vesna, reći kako ti izgleda, jel ono? Ja mislim da ima kvalitete. Pa dobro, te kvalitete, ali više za neku, jeli, za fotomodela, na primjer. A mislim da mis neke zemlje mora da bude visoka, tanana. Pa zar nije? Pa jesno. 98, 58, 88. Naprimjer, mlađa. Koliko ste visoki, jel? Pa 1,78-1,9. Pa to je dobra visina, to je baš... Ali mlađa, ja se već bavim poslom koji mi je donio popularnost na nekom drugom... Tek 21 godina. Kad možeš da budeš mlađa nego sad? Pa dobro, devojke počinju, koliko ja znam, sa 15-16 godina i ranije sada. Sada kasnije, pošto se ispostavilo da to baš nije dobro. Od kad je Elite Model Look pao u trans oko filma ovog, gde je provaljeno. Reci mi, da li odgovaraju te mere, recimo 98, 58, 88? Kako da ne? Jel bi sam dobro rekao? Da. Da li je tačno da si, pitate Nataša Vukašinović iz Bele crkve, da li je tačno da si poreklom Ličanka, Slovenka i Bosanka? Tačno. Sve je tačno? Tačno, imam mešavinu te tri krvi, imam čak i austrijske krvi. Tačnije, moja prabaka po majčinoj strani je austrijska grofica. Jo, pa ja ću da pređem s tom na ti. Na vi, pardon. Kako se grofica mogu na ti? Vaše veličanstvo, da li ste odgovorili još na jedno pitanje? Ali najvažnije je da kad me pitaju šta sam, ja kažem da sam Srpkinja. To je najvažnije. Bravo. Pa u stvari tako je, to je srednje rešenje. Ličanka, Polenka, Bosanka, Srpkinja. Sad se tih onog vica kad žena pita muža, kaže šta bi ti volao da budeš u sljedećem životu? On kaže, volao bi da budem konja. Ona kaže, pa ne, može dva puta isto. Pa da, to je bio mali vic. Pre nego što vidimo farbe za kosu, Maxiton, vidjet ćemo kako je to bilo prekjuče u Hayatu, u klubu Ellington. Dakle, promociju petog albuma imala Jelena, pa će ona da nam sad pomogne malo da nam objasni. Bilo je sve glamurozno, ja mislim, počeo od ulaza, poklona na ulazu i tako dalje, do Dom Perignona i uglednih gostiju, zvanica, do strahovite scene i vizualnih efekata. Je li tako? Reci nešto ti slobodno. Jesi zadovoljna promocijom? Ja sam prezadovoljna. Promocija je bila stvarno na svjetskom nivou. Da li su došli svi oni koji su pozvali ili su neki... Pa bilo je par ljudi koji su stvarno bili sprečeni svojom zdravstvenom situacijom.
ali moram da kažem da sam ja prezadovoljna, da sam imala prvi put u životu stvarno tremu kad sam videla toliko poznatih ličnosti na jednom mestu koji su došli mene da podrže. Hvala im puno. Meni to puno znači normalno i mislim da je ovo jedna od najuspešnijih promocija i pogotovo jedne narodne pevačice, što ja jesam i što je najvažnije. Došli su oni koji me najviše podržavaju, moji prijatelji i oni koji navijaju za mene. A vidiš, pre nekoliko dana bio je moj gost Nikola Mijailović, operski pevač koji peva u Milanskoj skali, koji kaže recimo za tebe da smatra da ti nisi baš mnogo narodne pevačice, nego da ono što ti pevaš da je to neka ipak muzika između zabavne i narodne ili tako nešto. Pa ja mislim da je... Ti to smeta ili ti ne smeta? Ne, ja mislim da je to kompliment. Ja kad kažem narodna pevačica, ja mislim na pevačicu koja peva narodu. I koju narod obožava, je li tako? I ja se nadam, narod obožava. Ja pevam pesme i vrstu muzike koju narod voli. A narod voli i zabavnu i narodnu muziku, i pop, dance, rock. A meni je drago što sam ja to sjedinila u jedno. Ako sam sjedinila, bilo bi mi drago. Evo, znači, gledalci imaju prilike da uživaju još koji trenutak u onome što je bilo u klubu Wellington, u hotelu Hyatt, prekjuče. Naravno, za one koji gledaju reprizu u subotu, to je bilo pre 5 dana, ne prekjuče, ali za one koji gledaju premijerno sreda je danas, to je bilo prekjuče u Hyattu. I ja mislim da je bilo lepo, da nije bilo nijednog kiksa, sve izgledalo glamorozno, na visini, ne bi se postizala nijedna Madonna, vjerojatno ovako, promocije. Puno je uloženo, ali puno i očekujemo od te promocije, od ovog CD-a, od ovih novih pesama, od nove izdavačke kuće. Sve se to sklopilo u jedno, a to je da bude vrlo uspešna ploča jedne mlade pevačice kao što sam ja. Jelena, kako tebi izgledaju naše cure ovako, ne samo na izboru za misle, nego na ulici, u kafićima, u trolejbusima? Pa ja sam poznata kao djevojka koja voli lepe žene, jeli? Ja se ne stidim da kažem da svaki put kad ja vidim neku lepu ženu koja prođe pored mene, ja se okrenem za njom i prokomentarišem normalno u pozitivnom smislu. Ja ponekad čak tražim i broj telefona. Pa ne znam da li pogotovo Beograđanke daje to. Ja kažem daj da te preporučim kod Vesna, da to ja tražim. Ali što se tiče Beograđanki, i moram da priznam da je u bivšoj Jugoslaviji od Sarajke i Zagrebčanke i Splićanke, da su isto bile Banja Lučanke, da ne zaboravimo. I Osječanke, Boga mi, bilo je tu dosta, ali što se tiče sužene Jugoslavije, Beograđanke pa Novosađanke. Idemo dalje ovako, imamo sad još pitanja milion, pa imamo posle toga reklame, pa onda idemo dalje. Da, imamo i snimak iz Londona. Draga Jelena, da li bi nam ti rekla, Ranko Simić iz Niša te pita, da li govoriš sa Marinom Živkovićem? Pa ja moram da priznam da ja Marinu izuzetno cenim kao koleginicu. Ali ti iznenađuje, jel da? Povremeno. Samo da završim misao, znači ona je fantastična pevačica. Bila mi je koleginica u kući ZAM dok ja nisam prešla u Grand. Ja ne znam, ja kad otvorim jutarnje novine uvek čujem neke nove informacije šta neki od mojih kolega misle o meni, pa za neke za koje sam mislila da me, ako mogu da upotrebim reč, gotive, onda saznam da me ne gotive i to tako ide. Otprilike da za Marinu ne mislim ništa. Ništa? Pa da li se gotivite ili ne gotivite? Ja je gotivim kao pevačicu, ali mislim da njeno ponašanje ovako malo me čudi kad sam ja u pitanju. Čitao sam negdje u novinama i javilo se da te ne vuče za jezik jer ti imaš jezik duži od nogu, a noge su ti preduge. Pa hvala. Pa da, bilo je neko pitanje sa njene strane koju sam ja školu završila zato što sam se ja šalila u nekim novinama da osnivam stranku. Tako da su novinari pitali određene, ne znam, pevače, glumce i tako dalje, moje kolege, da li bi se oni učlanili. Svi ispitani su rekli da bi se vrlo rado učlanili u moju stranku i da bi radije glasali za mene nego za nekog od ovdašnjih političara, sem nje, pa eto, ne znam zašto ne želi u moju stranku. Pa dobro. Možda hoće da napravi svoju. Možda. Pa da li ti nabavila jelku? I ode mi pitanje. Kako ti jelka, ukrasi baloni, luft baloni, postolje. Interesujem šta gosti mišljaju o Kleopatri, već je rekao Karamela, nije sad to bitno. Jeco, ti si moj bog. Pa tako, čite malo i lepe pitanje, nemoj samo pominješ balone. Dobro, rekao si. Pominjete. Upatio sam te gotovo. Iznervirala sam se, iznervirala sam se. Jeco, ti si moj bog, kaže jedna Snežana. Znači, kad je žene obožavaju ili devojke, to je veliko. Ja moram ići da kažem da se na mojim koncertima
70% publika sastoji od žena, 30% od muškaraca. Tako da pozivam sve žene koje mene podržavaju i koje mi šalju ovako lepe poruke. Bravo. Da li Jelena ima silikone? Da ja. Sasvim glupost. Što da pitam? Ja bih voljela da čitate takve stvari da se jednom za svakda to ovako na jednom javnom mestu raspravi. Pod jedan, ne znam šta znači ta aluzija, ti baloni, to stvarno mi nije jasno. Ja ne verujem da iko ima nešto protiv lepih, bujnih ženskih grudi, jer ako ima neko nešto protiv, onda nije normalan, bio žensko ili muško. Što se mene tiče, ja volim lepe grudi, moj dečko voli lepe grudi, moja publika voli moje lepe grudi, pored svega ostalog što im pružam vizualno i audio. Jelena, da li se sećaš drugova iz Zemunske gimnazije? Jo, kako da ne. Zemunske gimnazije se posebno sećam, pogotovo direktora i razredne koji su bili odvratni. Eto, vidiš, došlo je vreme da im se revanširaš. Ja stvarno mogu da kažem da je meni žao svih mladih ljudi u Zemunskoj gimnaziji. Ne znam da li se direktor promenio, ali ono... Evo skandala meni u emisiji, da. Čekaj, izvinja, mene je profesor matematike. Zato što ste izbacili iz škole. U Zemunskoj gimnaziji nisu me izbacili. Čekaj, nisu izbacili iz škole? Ne, iz Zemunske gimnazije... Ne, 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 ne znam odakle ti se ide. Samo si... Ne, iz Zemunske gimnazije sam se sama izbacila, jer nisu davali da se devojke šminkaju, ne sme minić, ne sme plava kosa, ne sme da se priča na času, ne sme da se jede na času. Ne sme toples. Da, i to je meni smetalo. Ne, znači mi će vas zbog toplesa izbaciti. Da, pa da, otprilike. Ne, ja sam negde pročitao da je navodno da će napustila dve škole, ne znam da ste izbacili, ali da će napustila... Ne, pa dobro, to novinari pišu sve i svašta, nije normalno. Ali zato sad praviš dve kuće u Zemunu, ili da? Napravljena. Hvala Bogu, napravljena. Altina. U Zemu. U Zemu. U Zemu. Dobro, šta, neko skuplje privaske, neko značke, neko kuće. Kuće, stanovi, neko lokale. Pa normalno. E da, jedna Mirjana, vidiš, zna neke detalje o tebi, a možda i nije tačno. Da li je tačno da ti je bio pukao glas? Pa ja sam imala problema... Malo napuko, a? Napuko, zato što se glas je, u stvari, grlo je ipak od krvi i od mesa. I ja sam čovek koji puno, puno radi, žena koja puno radi. I malo se nisam čuvala, puno sam radila, jer treba te dve kuće isplatiti. Ja sam ih isplatila, ali je došlo do toga da su mi malo glasne žice otišle u aut. Povratila sam ih, sada pevam opet kao Slavija. I znači, zato je tvoj CD kasnije od 12? Kasnije, boga mi, 3 meseca. Prvenstveno je kasnije zbog bombardovanja, treba je u junu mesecu da izađe. Ali mislim da se sve iskristalisalo do sada, do decembra, i da sam ja u stvari napravila pun pogodak što sam ga sad izdala. Lepo. Na koju si srednju školu završila, pita jedan Dražan. Pitajte Marinu Živkovića. Da, tačno. Jelena, kupit ću ti pumpu za Novu godinu. Pa šta, pa je li tebi pukla guma? Ne. Ili imaš auto? Ne. Ne. Ne voziš? Ne, ne voziš. Biš srećna dama. Svi koji nemaju auto, ne srećni ljudi. Pitao jedan da li je mogla da ofarba umetak kao boju kose, frizer. Pa ovo nije umetak. To nije, to je sve prirodno. Da. Pozdrav za sve 4 najlepše devojke u studiju. Filip Višnjić. To se ljudi šale, mislim. Ima oni koji hoće da budu duhoviti, pa ponekad malo pretaraju, ali ne treba, ja mislim da ne treba zameriti. Pozdravlja ga Madonna. Karamela, zašto su ti noge gore? Zašto su mi noge? Pa ne, mislim zašto si prekrstio nogu preko noge. Da raširim, ali ne širim. Jelena, da li se sećaš svoje osnovne škole? Da, Igor, kako da ne? Tamo nisu bili tamo Grozni, a? Ne, tamo sam bila neprikosnovena. Aha, jesi ti bila u školi Ivan Grozni? Gundović. Gundović, a ja rekao Ivan Grozni. Pozdrav. Znači, Grašak najviše voliš na svijetu. Samo da im šta je opa, ne mogu ja tako. Jelena, najlepša... Najlepša si, veljda. Hvala. A ona uzela moj pedir i onda je mota karamela. I ovde kaže, karamela najlepša si. Hvala. Pogrešili ste u padežu, pardon, u vremenu, u rodu. Jedno sam primetila kad se pojavila. Ličila mi je na neku mladu Marilyn Monroe, tako kad se pojavila. Bila je onako odmah upečatljiva i odmah se vidio da će da napravi veliku karijeru. Ona je vrlo mlada i svašta već zna. I to je jako dobro, a s druge strane i nije. I nije. To pretjerano brzo iskustvo može bude i skupo, može bude i pogibeljno. Tu treba naći neku meru i tako.